Gospodine Vitiću, najpre moram da zahvalim tople vreme, vi ste u poslu, što ponovo razgovaramo, ovo je treći put, treća uvek ne mora bude sreća. Ja moram da kažem da mi je drago da se konačno setili neki mediji, kolege dopisnici RTS-a juče su uradili prilog od 2,5 minuta, tamo se video neki vaš kolega, govorili su još neki i dobro, neka se čuje. Vi znate kad smo mi ovo počeli. Počeli smo poodavno i evo, još uvek 17. juli, još uvek se ništa nije završilo. A za to vreme? Znate kako, do sada nikakvih pomaka nema od onoga kako smo pričali prvi put, drugi put i evo sad je treći put. Ja lično mogu samo da kažem da pretpostavljam da je muk iz ministarstva, da je neki razlog za to. Praktično izbori su završeni, treba da se bira nova vlada i tako dalje. I pretpostavljam da će neko ko dođe sada na mesto ministra, odnosno sad ne znam, državni sekretari koji će se baviti time, da se ozbiljnije pozabavi ovim, da kažem, problemom pravosuđa, jer i dalje, znači, se ljudi dovode u Pirot, vraćaju u Niš i stvari se vrlo komplikuju, vrlo su, pre svega za sud, već i skupe. Sve to mora sud da plati, svu tu uslugu. S druge strane, sigurno postoji problem ovih ljudi koji sada već, koliko skoro mesec dana, već putuju za Niš i idu na posao u razne smene i tako dalje. U svakom slučaju, do sada nikakvog nije bilo zvaničnog odgovora, sem vašem portalu, da zatvor nije još, pritvor još nije ukinut. Ali, koliko ja znam, u sudu, u tužilaštvu nije došlo do bilo kakvog zvaničnog obaveštenja. E sad, koliko to ometa, hajde da krenem, i viši sud, i ovaj osnovni sud, i tužioce, i vas, advokate, kako to u praksi sad izgleda? Pa pazite, što se advokata tiče, da pođemo od nas, ako želite da obavite razgovor sa klijentom koji je u pritvoru, znači potrebno da se ide u Niš. Znači, to je jedna, da kažem, već komplikacija sama po sebi. A sa druge strane, kolege koji žele da urade nešto brzo, eventualno da se sasluša neko i tako dalje, sve je to sada već uslovljeno, zovi, treba vozilo, da li ima vozila, kad će da dođe i tako dalje. Znači, sve to postaje sada komplikovano što je bilo prosto. Dobro, tu se pretpostavljam gubi i dinamika. Govori se o tome da bi trebalo da se predmeti brže rade, da ne stoje u fiokama. Pa ja da vam kažem, ja što se tiče pritvorskih predmeta, ja moram da kažem da uglavnom se vodi računa da se zakonski rokovi poštuju. Znači, tu nema diskusije u tom delu. Međutim, kažem, sama ta procedura stvara komplikacije. Recimo, ako primer jedan dođe neki svedok, ne dođe na danas na ročište, nego treba da dođe iz opravdanih razloga, treba da dođe za 3 dana. Znači, opet treba da ga vrate za 3 dana. Ili ako ja imam neki rok za žalbu, pa trebam hitno neku konsultaciju da obavim sa klijentom, ja moram da idem za Niš, pa da se vraćam i tako dalje. Te troškove li priznao neko? Pa, ko će da prizna? Ko će da prizna? To teško ide. A sud, kaže, mora da plati dovođenje, odnosno tužilaštvo svakog lica na saslušanje.